Upoznajte Jovana, bivšeg kuvara američkog ambasadora koji danas sa svojom porodicom drži u prelepu pizzeriju u centru Beograda. Čućete priču o njegovom restoranu Giovannis i kako je to izgledalo od samog početka pa sve do danas. Dobrodošli u moju pizzeriju. Danas ćemo govoriti o mojim početcima, o karijeri, o poslu, o stvaranju brenda, kao i o pizzama, o ukusima i o dobrom druženju. Pođite za mnom. Izvolite. Luka, ti Nikola za neku kaficu pre nego što pređemo na priču o pizzama? Može, iskreno, može. Izvolite. Jovane, da bi rekao malo više o tvojim početcima u ugostiteljstvu? Ja nisam pre svega pizza majstor. Školovao sam se za kuvara i bavio sam se kuvanjem. Bio sam kuvar jedno 15 godina pre nego što sam otvorio pizzeriju. Kako je došlo do otvaranja Giovannis pizzerije? Pa to je nekako, ja uvek kažem, splet okolnosti i opet i malo sreće i hrabrosti koji se desio već, to je sada unazad jedno 7-8 godina. Tada sam bio lični kuvar kod američkog ambasadora Kajla, gospodina Kajla Scotta i njegove supruge Nene. I kod njih je to sve počelo zapravo, tu sam i dobio nadimak Giovanni, inače sam Jovan, i niko me nije pre toga ni zvao Giovanni, niti nešto slično, ali kako se zove, kod njih je to počelo jer su oni veliki obožavatelji pici i onda sam ja kod njih počeo spontano da usavršavam te neke tehnike, recepte, da eksperimentišem, da sam istražujem jer sam samouk i jednostavno nisam ni do jednog momenta ni pomišljao da ću otvoriti svoju pizzeriju, dok jednog momenta nismo počeli da organizujemo italijanske pizza večeri, dok mi njihov taj prijatelj nije pitao jel ti kao imaš svoju pizzeriju ili samo vežbaš ovde, ja samo vežbam, kao što ne otvoriš, i tu se pojavila ta neka prva varnica, neka iskra, kao zašto i ne bi išao tim nekim koracima i tako se kasnije rodila ta neka ideja o otvaranju neke pizzerije. I evo danas je posle 5 nepunih godina, ljudi uživaju u mojim pizzama i u našim nekim kreacijama, a danas ćete imati priliku da vidite proces od početka do kraja, sve od nule, što bi se reklo. Odavde kreće magija. Odavde sve počinje. Aha, šta nam je to, Jovan? To je predferment koji smo zamesili juče, koji je odstojao. To je ono što tražimo, puno vazduha, malo kvasca. A za ljude koji možda nisu toliko stručni, da bi nam rekao ukratko šta je to biga? Ukratko, biga je zapravo predferment koji se koristi radi lakšeg mešanja kasnije testa i ona odstoji jedno 24 sata pre finalnog dodavanja preostale voda, ulje i sve ostalo što treba, so, dok se ne postigne određena hidratacija testa. Postoje nekoliko vrsta, sad to neko naziva sponge, neko je to, ili može da bude no stress biga koja se mesi ručno, ne forsira se mnogo gluten, on se previše ne umara, nego se posle kasnije završava i testo ima malo nežniju strukturu i ono može da bude onako, nema otpor kada žvaćeš, kad probaš samo korist, uopšte žile, 0% žile, tako da mi smo se odlučili za zapravo predferment ili ti takozvani sponge. I na taj način testo može da upije veću količinu vode i lepše se zamesi bude baš onako lak za rad. Znači, iz ovog razloga je testo lagano za stomak. Tako je. To je testo koje se prvobitno radi sa 50% vode, što jeste na kilo brašna 500 ml vode u nekim kućnim uslovima. A koja je finalna hidratacija testa? Pa mi radimo ovde našli smo zlatnu sredinu, to je između 70 i 72% hidratacije, tako da može pizza majstor koji ima iskustvo i koji nema iskustva da se lako prilagodi i da može bez problema da radi sa tom hidratacijom testa. I pošto je testo odstojalo 24 sata, može da ide u mikser ponovo na finalni zames, gde ćemo dodati preostalu količinu vode, ulja i soli i kasnije možemo da je probamo. Zbog obima posla, naš mikser mora uvijek biti pun.
pustimo malo vodu sa malo leda kako bi dobili željenu temperaturu samog finiša. To je idealnih nekih 18-19 stepeni, jer kada zames izađe iz miksera ne bi trebalo zbog žile da pređe 21 stepen, 22. Nasiće deluje fino. Odlično. Pogledajte ovo testo. Ništa, sad čekamo da odstoje jedna od okvirnih sat vremena. Posle toga pravimo bulice i pravimo pice. Testo nam je spremno za dalji rad. Jel se desi danas, evo, posle 5 godina, da nekada uđeš u proizvodnju? Naravno, tu sam ja svaki dan. Dosta ljudi me pita da li si se izvukao malo iz kuhinje, da li se baviš više papirima. Ja to ne volim iskreno. Najviše volim kad sam u kuhinji, jer to je ono što volim i to je ono što radim svaki dan. Također bitno je naglasiti da se ona dole sa donje strane dobro zatvori, kako se ne bi kasnije napravio neki mehur, jer ona kada raste u lodni, ona raste na sve strane. I onda mora da se dobro zatvori kako bi kasnije pizza majstor mogao na stanici lepo da je razvuče i onda ne dolazi do pucanja, lepo se ispeče. Ako se preskoči neki od tih koraka, katastrofa. Pustit ćemo bulice malo na sobnu temperaturu, nekih pola sata nakon toga idu na noćenje i spremne su sutra za korišćenje. Pre nego što krenemo sa razvlačenjem pice, ne mogu da se ne osvrnem na ovaj ambijent. Reci mi nešto malo više o samom ambijentu i detaljima koji imaš u lokalu. Ovi gubleni ovdje na ovom zidu, oni su meni barem simbol neke ukućene topline i njih sam upravo i dobio na poklon od naše komšinice koja jede kod nas od 2021. Bila je čak i gospođina dan otvaranja pizzerija koja je nekada bila u Nikole Spasića 3 i ona je odlučila da meni pokloni njene gublene njene majke, da ih izložimo ovdje i tu su sada i dalje na našem zidu. Sve je spremno za dalji rad, koliko vidim. Tako je. Ovo je testo koje je napravljeno juče. Znači, prošlo je 2 dana od prvog zamesa i spremno je za korišćenje. Šta misliš, Jovane, koliko si pizza do sada u životu napravio? Mnogo. Ali više od mene, ja mislim da je ovdje napravio moj glavni pizza majstor Miki, koji je tu sa nama već 3,5 godine. Tako da, sve manje više u njegovim rukama. Aha, Miki, a šta nam je ovo ovdje sad što si izbacio? To je naša poznata čorba od paradajza ili potaž. To je Giovanni's tomato soup, paradajz čorba punjena sa, to jest paradajz čorba koja se služi sa hlebom koji je punjen parmezanom i mozzarellom. Savršeno za umakanje ili što bi ti rekli comfort food. Sad pravimo moju omiljenu margaritu, kraljicu svih pizza. Po njoj može da se prepozna odmah o čemu se radi, o kakvim sastojcima i naravno i o samoj tehnici primjene. Miki će sada je završi. Može ti. Koju pitu sad pravimo? Sad ćemo da napravimo sedučente picu sa prošutom koja je tu na meniju od otvaranja već 5 godina. U pitanju je bela pica na koju se svi sastojci stavljaju nakon pečenja, a sam naziv sedučente na italijansku znači zavodljiva. Znači ovdje prvo zapečemo podlogu. Tako je. I posle ide podloga i tek nakon pečenja idu svi ostali sastojci. Jer ima pravila šta naši ljudi najviše vole? Pršutu, mortadelu? Ja mislim da naši ljudi pretežno vole pice sa mesom. Capriccioso pogotovo. Zatim ćemo preći ovdje.
Mala čeri paradajza, domaći pesto sos, sveža gvosiljka, bez njega ništa. I ovo je naša pizza seducente ili zavodljiva. Ovo je naša pikante sa andura kobasicom, malo crvenog luka. Da počnemo burate. Kako je izgledao sam put građenja brenda? Kakvi su to bili izazovi sve od početka? Pa, bilo je naporno. To je, bilo je jako naporno i to od samog starta je bilo izuzetno teško, odricanja su bila prisutna, slobodnog vremena nije bilo, tako da... Verujem da je bilo i dosta rizika od samog početka. Da, mi smo otvorili maltene u vreme korone, jer to je one već bile onako pri kraju, tad su bile prisutne COVID propusnice, one od 8 sati uveče, tako da manje više sve se svodio na neki dnevni promet, ali u suštini je bilo zahtevno, bilo je izazovno. Naravno, ono što bi naglasio to je da je za sve potrebna upornost, ljubav i vera u sebe i to je to. Kao što ste imali priliku da vidite naš novi ambijent i lokal na kom smo već 2 godine, na toj smo lokaciji Gračanička 11. Priča nije odatle zapravo počela, mi smo počeli iz Nikole Spasića 3, gde se sada nalazi naša trattorija u kojoj radimo domaće paste i neka predjela. Sada ćemo vas odvesti tamo gde je sve počelo 2021. Tamo smo imali samo 3 stola. Na ovoj lokaciji je prvobitno bila pizzerija 2021. do 2023. I uz opet, ja kažem, malo sreće, stvorila se prilika, ponovo sam uzeo ovaj lokal i tu smo sad otvorili trattoriju i odvojili nekakvu pizzeriju od paste. Dole su sada u Gračaničkoj pice, ovde su paste, a ovde na slikama možete da vidite kakvi su bili početci. Tu je naravno i moja majka na početku, tu je bila i moja sestra. I lokal je prvobitno ovde imao, pizzerija imala samo 3 stola, mi smo sada ovde sve spojili, u produžetku je kuhinja, dole je priprema, a dole ću vam pokazati kako pravimo domaće rigatone. A sada vas vodimo gore da vidite kako izgleda naš finalni proizvod. Imali ste priliku da čujete moju priču o stvaranju brenda, a mi se vidimo na dobro poznatoj adresi Gračanička 11, kao i u Nikole Spasića 3.